Dobar dan. Dobar dan. Porodica Rakić. Jeste. Mi smo čuli da ovde živi jedna lepa i dobra devojčica. Jeste, izvolite. Elena. Hvala. Ajde, izvolite. Pa dobar dan. Dobar dan, djeco. Pa kako ste vi, klinci? Jeste li svi krivi? Evo dobro vi, a šta radite? Evo, ja sam vam donela malo slatkiša. Može? Hvala vam mnogo. Hvala vama što ste nas primili u kuću. Nema na čemu, teta. A sada se upoznamo, ja sam teta Divna. Ja sam Elena, a ovo su moji prijatelji David i Irena. Irena. Ja sam David. Pa svi ste mi slatki i dobri. Izvolite, sedite u... Priča o sedmogodišnjoj Eleni Rakić iz Kosovske Mitrovice nije laka. Ova devojčica boluje od usporenog psihomotornog razvoja. Nade ima, jer su lekari iz Kijeva uputili poziv na lečenje tretmanima matičnim ćelijama. Za put, boravak i lečenje u Kijevu potrebna je velika suma novca, 10.000 evra. Evo, dočekala nas je porodica Rakić. Pored mene su David, Irena i Elena. Zdravo, radit ću moji se kao i ti da si još. A reci ti meni, Elena, šta bi ti voljela da budeš kad porasteš? Miniko je pevačica. A zašto baš pevačica? Zato što imamo na razliku od nju. A koju pevačicu najviše voliš? Sestru i Davida. I tatu i sina. Jel te slušaju? Da. Samo roditelji znaju kako boli kada dete nije zdravo. Ipak, Ivana Rakić ne prestaje da veruje da će njena Elena jednog dana ozdraviti. Jako je teško. Veliki je problem kad je problem sa detetom, kad je dete bolesno. Teško je zbog Elene. Teško mi je i zbog Irene i Davida koji jednostavno nemaju detinjstvo kao i sva druga deca, već prolaze kroz sve to, nažalost, zbog svoje sestrice. I stvarno razumem svaku majku koja prolazi kroz takve probleme i znam šta znači to. To je najveći problem kad je dete u pitanju. Iako su i oni još uvek samo deca, 13-godišnja Irena i 9-godišnji David i pored mnogobrojnih obaveza u školi i na treninzima obasipaju i ljubavlju svoju najmlađu sestru. Te lopte. Baš je lijepo takićenu pevenu igrenu. Vidimo da je sva vesela i interesantna. Jeste, pomalo i razmažena. Pa najmlađe je, tako treba. Tako trebalo nam, jeste. Davide, ti se baviš fudbalom, čula sam. Da. I kako postižeš sve to? Škola, fudbal? Da. Ali imam... A jel čuvaš ti ovu sekut svoju? Čuvam. Jel je izvodiš negde? Pa ja i sestra izvodimo tako kad... A kad si ti na treninzima, jel dođe nekad Elena da te gleda i da te bodri? Dođe. Rakići žive u svega 44 kvadrata i sredstava je malo. Goranova plata i Ivanin minimalac nisu dovoljni ni za osnovne potrepštine. Sreća pa ima onih koji nesebično pomažu. Prva inicijalna kapisla je bio predsjednik privremenog organa, gospodin Spirić, koji je stvarno prvi reagovao na to i jednostavno pokrenuo da krenemo sa lečenjem i sa prikupljanjem novca. U principu, bilo je tu još humanih ljudi koji su javljali, mojih prijatelja, rođaka, da ih nema inom sad, bojeći se da nekoga ne zostavi, međutim, jako teško, zaista mora da se zakida. Ja imam još dvoje dece, Irenu i Davida, i mora negde njima nešto da se uskrati da bi Elenu izvedli na pravi put i da Elena bude kao i sva druga deca. Javili su se dobri ljudi iz Republike Srpske koji nesebično iz godine u godinu pomažu i ovakve akcije i druge na Kosovu i Metohiji. Oni su pokrenuli akciju pomoći za Elenu. Da, to je krenulo sasvim slučajno. U razgovoru sa načelnikom okruga Vasom Jelićem mi smo stupili u kontakt sa gospodinom Arlovim, gde smo mi sami svedoci koliko puta su ti ljudi i braća preko Drine puta pomagali u bilo kojim situacijama ovde nama teškim na Kosovu i Metohiji, tako da je ovog puta i on stupio u kontakt s nama. On je bio nekih 2-3 sata ovde u poseti nama, donao je Eleni šal Republike Srpske, gore stoji, i
prilikom izraska, to ne mogu nikada zaboravim, mi smo mu se zahvaljivali na poseti, on je izašao i rekao je, nemojte mi se zahvaljivati, ja ću biti najsrećniji kada me Elena bude pozvala sama da dođem na njen rođendan, kad me bude pozvala na svadbu, a Elena je dete koje zaista ima šanse da bude kao i sva ostala deca. Elena ima sada 7 godina. Potrebno je da se svi uključimo u ovu akciju i pomognemo maloj Eleni na putu ka ozdravljenju, kako bi nas ona sve skupa, kako je rekao njen tata, pozvala na njen 8. rođendan.